stvarno mnogi od tih ljudi ja sam i upoznao i mnoge cenim. Kaliopi obožavam. Znači, ja kad sam saznao da ću nastupati u Skoplju, ja sam bio u fazonu, odmah Kaliopi da javim da ne dođe. Ja je toliko volim, ja njoj nikad ne bi priredio da mora da me sluša kao i vi, brate. Stvarno, predivna žena. Ali, brate, domaći pop rock nema smisla. Naprimer, najveća zvezda sa ovih prostora, pomenuo sam ga, Zdravko Čolić. Ti kad kažeš Zdravko Čolić, to nije kao da si rekao Filip Ugrenović ili Marijana Aranđelović. Ili, kako se zoveš, devojko, izvini? Kako? Rusina. Ajde neko drugi. Kako se zoveš, devojko? Pa misli, jesi stavila nešto u usta od jutros? Kako si pocrvenela na dijeti, nisi sigurno, jel? Izvini što se šalim na tvoj račun, znaš, ali baš me zanima da li tvoj dečko može da me prebije i onda prilika je... Prilika, ne, brate, drži flašicu vode u ruci i u fazonu je... Ti ćeš moju devojku da jebeš, hoću. Dakle, ne rećiš mi posle, ja sam Filip Ugrenović sa tačkom između na Instagramu. Ali ajde da vidite svi kako se zovete, da budemo iskreni. Ti kad kažeš Zdravko Čolić, to nije kao da si rekao neko glupo ime. Tipa Zoran Zaev. Ne. Pa ne, mislim, Zoran Zaev. To je neki prevarant iz kraja Dripac. Ćao, ja sam Zoran Zaev. Ja bi... Ti kad kažeš Zdravko Čolić, to nije čovek. Jel neko ikada video Zdravka Čolića na ulici? Niko. Ne. Zdravko Čolić kad kažeš, to je kao da si rekao Narodna banka. Meni da dođe moja devojka. Bivša. Meni da dođe moja devojka i da mi kaže jebala sam se sa Zdravkom Čolićem. Ja bi bio u fazonu, svaka čast. Jel pitao Zdravko za mene? I jel možeš da mi središ nešto? Znaš, brat, jebot, Zdravko Čolić je institut. Ja ne mogu da verujem, zamisli da neko kaže ja ne volim Zdravka Čolića. To niko nikad nije rekao. I Zdravko Čolić ima neverovatan glas, neverovatnu energiju, sjajnu harizmu, odlične pesme. Nastupao je svuda od Triglava do Đevđelije, napunio je svaki stadion, svaku arenu, svaki trg, svaku ženu koju je hteo. Izvanredan potencijal, neverovatno, prvi je počeo da đuska, sjajan glas, sjajan vokal, sjajna energija, odlične igračice, neverovatna harizma.